ja bi sad da malo mi počnemo ono što nismo čuli u prezentacijama. Ja bi da prvo krenemo sa resornim ministarstvom. Nemoj da se sad iznenadite, ali ja prosto moram da nabacim stvari za sljedeće konferencije, pa vi sad da malo razmislite. Elektronska trgovina. I sad to deluje ovako, da kažemo, jednostavno, a vrlo je složeno. Sticam okolnosti, imam neku dva deteta koja vole da se igraju, pa smo kupili Xbox konzolu. I imali smo pre toga PlayStation konzolu i tu sam tek shvatio to je jedno ogromno tržište, to su ogromne pare koje se tu vrte. E sad, nije mi jasno, dobili smo sad i Netflix, dobili smo i neke te provajdere stranih tih nekih sadržaja, evo sad dobili smo i opciju prijema novca preko toga. To se prodaje legalno kod nas, ali da biste koristili to, vi mora da lažete da ste iz Velike Britanije. Mora da, prilikom registracije, recimo Xbox konzole, vi ne možete napišete da ste iz Srbije, mora da se registrujete da ste iz Velike Britanije, mora da izmislite bukvalno britansku adresu da bi konzola to dozvolila. A zašto ona to dozvoljava? Zato što taj koji se registruje u Velikoj Britaniji može da kupuje onda razne stvari, na neki način, i to sad stvarno varira od medijskih aplikacija na tim konzolama. Ja recimo to koristim kao Blu-ray za Blu-ray diskove i tako dalje, znači daleko je to više od igranja. Ja bih zamolio da ne očekujem odgovor, samo da prosto konstatujete da postoji multimilionsko tržište iz koga, ne znam iz kog razloga, Srbija potpuno obrisana, i da bi i ti koji uvoze voleli da to reše na bolji način, da naši isto provajderi mogu to da plasiraju. I drugo pitanje, jeste ovo tržište, ovo gde smo mi ušli sada sa time, sa TV Partizan, sa Partizan App i tako dalje, tržište aplikacije. Aplikacije za smart telefone, za tablete i tome slično. Znači, isto jedna od stvari koja postaje ne nikakva egzotika, nego zaista milioni ljudi kod nas, ja mislim, evo, ovo niko nije očekivao, ćemo imati stotine hiljada ljudi koji gledaju preko aplikacija ovo. Znači, koliko vama jednostavno pravi problem da vi stvarno jurite neku pokretnu metu i da se stalno u tom tržištu elektronske trgovine pojavljuju novi i novi segmenti koji uopšte nisu zanemarljivi. Znači, da prosto samo eto, time se malo pozabavimo, pravit ćemo i dalje konferencije. Taj entertainment sektor, bojim se da ste malo ostavili van, a tu leže ogromne pare. Da vam jednu ilustraciju dam, Talking Tom, to sam na prošloj konferenciji pokazao, najbogatiji Slovenac je developer igrice Talking Tom. Znači, to je milijarder, login je bračni par i tako dalje. Znači, više od Fiata ili bilo čega drugog što mi danas izvozimo, izvozi se jedna igrica koju je razvila softverska kompanija. Zato vas to pitam. Izvolite. Hvala na jednom konstruktivnom pitanju. Ono što ću iskoristiti sada da demistifikujem i Xbox i sve ono što muči mnoge građane Srbije. Naime, kada govorimo o regulatornom okviru, kao što sam rekao, ponovit ću, tehnologija i regulatorni okvir su obično, a u ovom slučaju sigurno, ispred načina rada. Moram da se nadovežem i na koleginicu iz Privredne komore. Naime, kada govorimo o zakonu o elektronskom poslovanju, naš regulatorni okvir trenutno u skriningu je ocenjen kao najusklađeniji. Imamo zakon o elektronskom dokumentu, imamo zakon o elektronskom potpisu, pravilnik o izdavanju vremenskog žiga, i niz drugih zakona koji omogućavaju elektronsko poslovanje. Ali izneću jednu činjenicu. Trenutno u Srbiji ima oko 150.000 izdatih kvalifikovanih elektronskih sertifikata koji vam omogućava elektronski potpis ili vaš elektronski identitet. Isto tako, broj servisa. Trenutno imate u Srbiji stotinak elektronskih prodavnica, dok recimo na zapadu je taj procenat mnogo veći. Šta hoću da kažem? Elektronski način rada je trenutno omogućen. Imamo zakon o elektronskoj trgovini, međutim, sami korisnici, a i privreda, u velikom segmentu nisu informisani i upoznati sa time. Navešću vam slučaj moje prijateljice koja je preko interneta poručila jaknu.
sve je lepo u svojoj veličini, u boji, međutim, to kad je dobila na kućnu adresu, ispostavilo se da nije baš odgovarajuća veličina, nije baš ni boja onako kako je ona zamišljala, jer je monitor ovaj novi glosi koji je retina, pa to izgleda onako napumpano bojama. To je inače jedna od manjkavosti je trgovine. Međutim, rešila je da pokloni majci, pošto njoj nije odgovarala, međutim, ni njenoj majci se to nije dopalo. I onda ne mogu da vratim. Međutim, zašto? Izgubila je račun onaj koji je dobila od pošta. Ali, prednost te trgovine je da ne morate da čuvate taj račun. Imate order. I, naravno, uspešno je vratila robu u skladu sa zakonima koji to omogućavaju. Samim tim joj je vraćen novac. Kada govorimo o regulatornom okviru, postoji potreba da se on unapredi. Konkretno, trenutno imamo zakon o opštem upravnom postupku koji u jednom segmentu, mi smo dali prigovore i to je prihvaćeno, da se elektronski isprave i elektronska dokumenta tretiraju isto tako kao i kada vam neko traži papirni na uvid. Imamo i zakon o računovodstvu, imamo niz regulatora koji to omogućavaju. Ne samo građani i već dolaze nam i druge institucije koje kažu pa mi čekamo taj zakon da bismo pustili elektronsku građevinsku dozvolu. Naravno, nakon zajedničke kontribucije rada shvatili su da im je to zakonom omogućeno. Postoji zakon, postoji pravilnik o elektronskom kancelarijskom poslovanju, postoji niz dokumenata, već od još unazad niz godina, koji to omogućavaju. Međutim, ako govorimo konkretno o Xboxu, ne znam ko je vlasnik Xboxa, Microsoft. Mislim da je kompanija... Znači, apsurd, da Microsoft, čujte. Kompanija... Koja, Microsoft koji ovde ima razvojni centar, koji ja lično znam... E, odlično. Znači, evo, ovo je mnogo bitan podatak. Da. Znači, ima ih stotine ovde. Sada ću vam reći. Da li smo prepoznali jedinstveno digitalno tržište i potrebe modernog društva? Pa svakako da jesmo. O tome govori činjenica da je rast srpskog IT tržišta, industrije softvera, na godišnjem nivou između 20 i 30%. Ekskluzivno. Imamo jako razvijenu gaming industriju, industriju koja proizvodi softvere i za automobilsku industriju, a reći ću vam samo jedan podatak da jedna kompanija u Srbiji, koju su osnovali troje mojih kolega sa Elektrotehničkog fakulteta pre par godina, koja se bavi proizvodnjom gaminga, sad već ima ogromnu vrednost na tržištu i imam informaciju da je to u stotinama miliona evra. Govorim o kompaniji Nordeus i niz sličnih IT kompanija koje su u raznim klasterima, vojvođanskom, beogradskom, niškom, koji ne mogu da postignu, da proizvedu kolike su potrebe. I koliko je, vi, naime, prednost, kada govorimo o e-poslovanju, e-trgovini, zaboravio sam da pomenem jedan važan segment koji je sve dominantniji, a to je proizvodnja i prodaja softverskih rešenja i intuitivnih rešenja. Naime, vi, pošta je to, ono što moram da pohvalim, pošta je jako prepoznala trendove i odgovara unapred i kaže svesno, nedostaje nam portal, mi odgovaramo na potrebe. E-faktura će za godinu, dve, tri, nije problem zaživeti i onda svi ovi operatori, Telekom, Telenor, neće slati račune, slaće elektronskim putem, ja se nadam. Barem velikim korisnicima. Onda će pošta automatski imati manje posla što se tiče računa koje vi plaćate. Ja sad najviše dobijam papira od pošte, sad preko pošte, a sve to plaćam elektronski. Znam da mogu, aktivirao sam uslugu Netflixa prošle nedelje, ove nedelje sam platio neke servise preko interneta, nemam nikakav problem sa lokalnim zakonima kada govorimo o Nintendo ili Xboxu, Microsoftom. Ovde se sada govorimo koliko smo mi strateški važni nekom tržištu da nas stavi na listu. Naime, ako jedan PayPal i niz drugih Google Play Store omogućava da se vi registrujete i da plaćate.
To jasno i nedvosmisleno govori, regulatorni okvir postoji. Postoji, jasno. Mene pitaju često, a zašto ne mogu da kupim tu i tu torbu, zašto Srbije nema na listi, kako, što vi ne dodate Srbiju na listu da mogu da kupim i neku kozmetiku. Ovde upravo govorim ove što je Mihajlo lepo prezentovao, a to je ne samo domaća privreda i pošta, koja je prepoznala potrebe naših malih i srednjih preduzeća. Naime, da im omogući da uz pomoć jednog papira, a postoji niz aplikacija koje možete bez jednog papira završiti preko portala e-uprave. To vam je dokaz da regulatorni okvir postoji. Ali potrebno je raditi na edukaciji, potrebno je omogućiti zaista, i meni je drago da čujem da je pošta to prepoznala, da će ona biti partner praktično proizvođačima, ne samo dresova. Ima puno naših starih zanata, puno lepih proizvoda koje bi građani širom sveta želeli da kupe. Ali ne možete očekivati od jednog zanatlije da podigne web shop, pa znate, sad malo elektronsko knjigovodstvo, sve ostalo što treba. Naravno, ovde govorimo o sistem integratorima, ovde govorimo o sistemskim rešenjima koje će omogućiti našem tržištu. A koliko je interesantno, pa ja sam siguran da u današnje vreme Srbija jeste u odnosu na globalni market mala, ali je svakako interesantna. I vi sada registrujete se, vi se registrujete kao da ste u Britaniji, ukoliko njihov sistem kontrole vaše platne kartice to omogući. Inače, nećete moći kod svih, da znate. I vi plaćate. Vi, znači, usluge... Ja ne mogu da plaćam ništa. To je činjenica da on prepoznaje da mi nismo iz Britanije, ali ja sad samo govorim. Ja sam ovo iskoristio kao jedan, više, to nije resor ministarstva, ali jedna kompanija koja je, ja sam svedok toga, ja 10-15 godina sa Microsoftom ovde radim razne konferencije i tako dalje, to nije kompanija koja nema predstavništvo ovde. To je kompanija koja ne da ima predstavništvo, ima razvojni centar, ima stotine ljudi koji rade na nekim softverima koji su mnogo egzotičniji i uže specijalizovaniji od ovoga o čemu mi pričamo. I došli smo do tačke da je jedan Apple Store stavio Srbiju i mi smo registrovali Partizan App na Apple Store. Da imamo Google Play, da imamo mnogo, sve druge prodavnice, a kompanija koja je stotine ljudi ovde radi, razne neke stvari, ne biste verovali, neke cloud servise koje ne znam da li 10 pravnih lica u Srbiji koriste, oni, piraterija da biste koristili uređaj koji se, odete ušće shopping centar, platite PDV na njega, on je uvezen, ocarinjen, normalno, ne možete da ga koristite ako kažete da ste iz ove zemlje. Prosto, kao ideja... Ja se zahvaljam što ste vi izneli ove činjenice koliko je jedna globalna kompanija poput Microsofta i mnogi drugi prepoznali Srbiju. Znači, ne da je razvojni centar, nego jedan od tri razvojna centra Microsofta je u Srbiji. I postoji niz usluga Microsofta poput Office 365 i drugih koje možete elektronski kupiti. Šta hoću da ponovim, prosto da građani ne budu u zabludi. Ne možemo mi kao država diktirati malim, velikim, srednjim kompanijama koje nešto proizvode da stave Srbiju na svoj portal. To je donji. Ali možemo napraviti portal za sve naše proizvode, kao što pošta radi na tome. Možemo napraviti portal za elektronske servise, portal e-uprave, kao što smo napravili. Možemo unaprediti regulatorni okvir. Naime, ne možemo mi biti sad veći katolik od pape. Kada govorimo o zakonu o elektronskom poslovanju, mi imamo već radnu verziju zakona, ali puna primjena na nivou Evropske unije će krenuti u julu 2016. ove godine, a od 24, mislim, podzakonska akta, znam da kada smo mi radili nacrt, da je bilo završeno 8. Šta hoću da kažem? Svakako da pratimo trendove single marketa i strategije digitalne agende 2020, u skladu sa tim donosimo i naše zakone. Zakone koje smo doneli, poput zakona informacionoj bezbednosti, je donet po smernicama Evropske strategije informacionoj bezbednosti. Zakon koji radimo isto onako kako se radi
na nivou Evropske unije. Na mišljenje šaljemo svim entitetima koji proveravaju da li je usklađenost sa evropskim regulativama pre nego što zakon uđe u skupštinsku proceduru. Ali ovako, svakako, znači, svakako možete kupiti za vaš proizvod igricu u šopovima koji prodaju, samo što nećete kupiti online, nego su oni omogućili i naši distributeri opreme, vi odete kod njih i kupite. Kada će jedan Xbox staviti Srbiju na store, to zaista zavisi samo od njih. Kao što smo i kod usluge PayPala, evo tu su kolege iz Narodne banke, iz Financija, mi smo mnogo pre nego što je puna primjena u oba smera omogućili, ali onda sam imao komunikaciju sa njihovom kancelarijom da prosto omoguće da on profunkcioniše što je pre moguće, jer to je privredi u interesu. Jednu stvar, samo ću vam reći kada govorite, mogu ja samo da privedemo to. Znači, meni je bitno, prosto ne očekujem ja od vas da to izvede, nego prosto ja mislim da je to izlazak u susret, ovo što pošta radi, jedan dobar primer. Da se ide u susret nečemu što možda u ovom trenutku jeste patuljasto, vi ne možete na to da utičete, vi njima možete možda samo da skrenete pažnju i kažete, ljudi, bilo bi dobro, kao što je i PayPalu neko nekad rekao, ljudi, zašto ste vi nas ostavili van vašeg sistema, dođite pa da vidimo šta možemo da uradimo. Mi smo na nekim našim konferencijama pre uvođenja PayPala, pa je država na tome radila, da im se kaže, ljudi, evo, vi se bavite tim stvarima, zašto vi ne bi Srbiju stavili na mapu gde 100 miliona ljudi je na tim konzolama svakog dana po 2-3 sata. Znači, govorim sad prosto, turistička promocija Srbije možda se radi preko toga. Imate jedno ozbiljno tržište oglašavanja tamo, da ne govorimo sad o nekim drugim aspektima. Nije ovo nikakva ni šala, ni komika, generalno gledano, vi ste to baš lepo i rekli sad. Znači, samo ništa, da vas ja ne bi sad, mislim, ne očekujem ja od vas da vi to uradite, samo da vam eto adresiram možda ideju da s Microsoftovom kancelarijom, kad budete pričali nešto nevezano za to, da im to prosto stavite na dnevni red, jer ja mislim da oni neće imati nikakav otpor prema tome, da je to prosto za njih u ovom trenutku malo, ali mislim da je za Srbiju vrlo zanimljivo da u to uđe, ništa više. To je to. Evo, obećam da ću se lično založiti, s obzirom da Republika Srbije ima sporazum sa kompanijom Microsoft već nekoliko godina, sada ćemo ga ponovo obnoviti što se tiče njihovih proizvoda i korišćenja u državnoj upravi. A kao što ste izneli, SDK, Software Development Kit za razvoj aplikacije, vam je omogućio da vaša aplikacija bude na Apple Store-u, iako vi iz Srbije ne možete se registrovati ili kupiti, jer u Srbiji oficijalno ne postoji Apple Store. Upravo tako. Ali ono na čemu mi radimo, upravo je to ono što ste izneli. Mi jesmo deo digitalnog, jedinstvenog digitalnog marketa i zahvaljujući aktivnostima koje smo izneli, postajemo i prepoznaju nas velike i male kompanije. A mi kao država sada kroz projekat e-biznis, to je jedan IPA projekat, razvoj elektronskog poslovanja, radimo na tome da zaista kroz jačanje institucionalnog kapaciteta, kroz workshopove, kroz razvoj servisa gde bi država kao najveći platilac ili naručioc nekih usluga svoje usluge fakturisao elektronski i gde ćemo zaista omogućiti malim i srednjim preduzećima da svoje usluge i dobra jednostavnije plasiraju, prodaju i plasiraju van granica ove zemlje. Imamo jedan segment, ja sada sve stvari koje mogu, vodu, mleko i ostalo poručim preko aplikacija kada nemam vremena, čekaju me na kućnoj adresi, po istoj ceni kao u supermarketu. Ja. Međutim, ovde govorimo o stvaranju jednog ekosistema koji će državu Srbiju prepoznati kao deo jedinstvenog digitalnog tržišta Evrope. Hvala. Za Mihajla Jovanovića, jedno ovako isto, ajde da ostanemo u futuru. Vi ovo sad razvijate i tome slično. Ako bi mi smo pričali o jednom, drugom, trećem pitanju kad je reč o tim globalnim igračima elektronske trgovine. Kako vam izgleda ideja da neki Amazon ili neko, znači, tog ranga, imamo sad i taj kineski Amazon, kako zove to? To je Alibaba, jel? I tako dalje, znači, to onako raste dobro. Kako vama izgleda ideja da u nekoj tačci Pošta Srbije i neki Alibaba ili Amazon naprave dogovor o tome da iz ovog dela
Evrope bude sedište, hub. Gledam ovaj vaš logistički centar, pa prosto ne mogu da se otmem utisku da tu prosto ne znam da li ima u nekoj okolnoj zemlji ovako nešto i koliko to možda bude ključni resurs za jedno strateško partnerstvo koje bi moglo da bude nezamislivo velika stvar ako bi do njega došlo. Aj sad onako više ne specifično, nego više načelno, kako ova ideja izgleda. Znači, koliko bi ovaj logistički centar mogao bude ta neka odskočna daska za neku vrstu takvog partnerstva, da onaj iz Rumunije, iz Bugarske, iz okolnih zemalja, kao što, ne znam, onaj iz Austrije kupuje preko nemačkog Amazona i tako dalje, znači ne kupuje preko austrijskog, da i mi na neki način uđemo na tu mapu. Eto, da ne mora bude Amazon, možda bude Alibaba, jel? Hvala na pitanju. Pa to i nije futur, nama je to praktično nešto što već radimo. Evo, mogu da informišem učesnike konferencije da smo imali aktivan razgovor sa predstavnicima Republike Kine. Njihov ambasador je bio u poseti našem centru i to je pravo mesto za saradnju sa Alibabom, pogotovo naša geopolitička pozicija i to da se nalazimo na pragu Evropske unije, ali da još nismo tamo i da su cene koje podrazumevaju terminaciju robe u drugim zemljama su takve da nam omogućavaju da budemo idealan, čini mi se u ovom trenutku, hub za ovaj deo Evrope. Ti razgovori su u toku i ja očekujem u narednom periodu konkretizaciju saradnje, znači to nije daleka budućnost, čini mi se da postoje realne šanse da napravimo jednu takvu saradnju. I u tom smislu i rado je taj naš strateški pristup, da smo na taj način planirali kapacitete logističkih centara i svakako bi možda neku od konferencija elektronske trgovine mogli da napravimo i u centru, da na licu mesta snimimo te kapacitete. Druga stvar koju bih rekao i koja je mnogo bitna, spomenuli smo, je ovaj najjednostavniji izvoz robe post-eksport, ali evo, mi ga zovemo najjednostavniji izvoz robe. Govorimo o opremi Partizana. Jeste da su kod nas u uslugama uglavnom zvezdaši, ali evo, vrlo lako možemo da sklopimo ugovor i još jednom želim da istaknem i tu mogućnost, i to je deo elektronske trgovine, da roba iz Srbije na jednostavan način, dakle sa samo jednim dokumentom, bez špeditera, bez carine, preko pošte, sa jednim malim ograničenjem da jedan paket može da bude do 1000 evra, ali tih paketa može da bude neograničeno, pretpostavljamo i da neće biti potrebe za skupljim paketima, se bez problema izveze preko pošte, uz povraćaj PDV-a kada carina to uradi i još plus postoji dodatna mogućnost ukoliko je roba proizvedena u Srbiji da se tamo na drugi način obračunava, zapravo ne obračunava carina. Tako da evo, u tom smislu pomozite nam da reklamiramo i tu uslugu najjednostavnijeg izvoza. Biće to, ja mislim, vrlo brzo. Za gospodina Cokoljića, pošto je bio super ovako, znači da ga sad da iskoristimo dobar talas, da se opet držimo entertainmenta i ove zabavne industrije, to sam vas i ovako malo spremio. Ja sam 2013. nekom vašeg kolegu ovako suočio s tim kutijama Amazonovim. U pitanju su DVD, Blu-ray izdanja. Sad, koliko sam vas razumeo, svaka pošiljka koja stigne do tog iznosa 50 evra ne podleže carini, ali mora da se plati PDV. Ne znam da li sam ja onda privilegovan, da li treba uopšte se javljam, ali prosto meni se redovno dešava, pošto ja 2-3 te pošiljke tih Blu-ray izdanja, 3D i tako, za taj Xbox obezbeđuje da gledate i 3D filmove i tako dalje, poručim ovog meseca 3 pošiljke. U jednoj je 3D film koji košta 20 funti, pa sad on ima još jedno, dve i on je mali ovako, ali on košta 43 funte. On mi stigne 0 dinara, ne plaćam ni PDV. Govorim šta je praksa. Sljedeći je Kabast, to je neka 5 Blu-ray izdanja, neka sezona, Clone Wars, neki crtani filmovi, nemam pojma šta su deca tražila, naručenje, to je ovoliko. Košta 39 funti, na to je plaćen PDV. Naplaćeno, razumete? Iako je 4 funte jeftinije. Znači,
ista je kutija, isti je proizvod i tome slično. Da li je to do velikog broja vaših pošiljki, to meni prosto pada kao jedina logika. Znači, da li je zaista, znači, na primjer, dešava se kad je mala, kad je pošiljka od 10 funti, da mi to stigne u poštansko sanduče. Ne stigne mi ni obaveštenje da je stiglo. Da li je stvarno, znači, obaveza da se svaka ta pošiljka bila ispod 50 evra, da li stvarno mora se platiti PDV na nju ili ovo sad ja bolje da nisam ni pominjao, jel? Znači, da pravu ste na svu robu, znači na sve pošiljke male vrednosti do 50 evra se obračunava i naplaćuje PDV. Ono što je vaš slučaj je zapravo da zbog velikog priliva pošiljaka pri razdvajanju istih, vrlo je moguće da se pri razdvajanju onih koje ne podležu carinskom nadzoru i sprovođenju carinskog postupka provuče i neka koja tome podleže. Znači, tu rade ipak ljudi, ne rade mašine koje bi skenirale unutra ovaj pošiljku i na taj način je razdvajale. Znači, dešava se, niste jedini. Znači, oni su meni trebali sve te... Tako da, je, da, i da, ja u tom smislu vas molim da vratite iste, da bi vam obračunali ovaj dažbine. Dobro, obavezno. Na uštrb budžeta, da. Dobro, okej. Okay. Ne, nego, kažem, sad počeli su da stižu, ali to sad koliko je dobro, koliko je loše, toliko je dobra stvar. Znači, to govori da je prvo obim porastao do te mere, znači da to ne stiže. Meni je sad bilo, ja sam razumeo da kad ja to uzmem do 50, da ja ne plaćam carinu, ne plaćam ništa, to je tako bilo. E sad, znači, ovo ste mi sad pojasnili. Znači, definitivno na svaku, da li ona bila euro ili 49,99, obračunava se PDV. PDV, to je. Vezan... Tako je, tako je. A ja sam sve vreme, znači, imao... Naknadno prijaviti, to obavezno. Još nešto sam hteo da u tom smislu kažem. Znači, definitivno je veliki pritisak na kako službenike carine, tako i na službenike PTT-a, zbog enormnog priliva pošiljaka koje fizički ne mogu da se u tom smislu, bilo je više inicijativa od strane ove ispostave. Gospodin Jovanović je spomenuo postis i u tom smislu smo inicirali da uprava carina, odnosno naša RCIT, naša služba, zajedno sa IT službom PTT-a napravi neko umrežavanje da se elektronski podnosi, znači ono što se danas rukom upisuje u neku poštansku prijavu. I da se to pojednostavi, jel? Tako je, da se na taj način dodatno ubrza postupak da bi na zadovoljstvo građana to stizalo u nekom razumnom roku na njihovu adresu. Jasno, hvala. Za Narodnu banku Srbije, jel imate vi ste ovako rekli da raste broj tih transakcija i tako dalje, jel imamo mi neku kvantifikaciju toga, jel možemo kažemo godina na godinu, kojom stopom to raste, smo mi tu u jednocifrenim procentima, dvocifrenim procentima godišnje? Reč je o dvocifrenom rastu, pre svega, znači ako pogledamo ukupan promet po osnovu internet trgovanja sa inostranstvom, imali smo u 2014. oko 88 miliona eura, sada je ove godine 111, tako da je tu bio neki dvocifreni rast. Napominjem samo da je reč o preliminarnim podacima, pri tome treba imati u vidu da je u ukupnoj sumi ovog internet trgovanja negde oko 13% je svega preko stranih institucija elektronskog novca, znači negde oko, u 2015. je oko 14,4 miliona evra, što opet, mislim, jeste više u odnosu na prethodni period, ali još uvek nije to dovoljno da bi mogli da kažemo da je to značajno uticalo na povećanje. Jasno. Ali ipak imamo, da kažemo, zanimljiv podatak, da smo u dvocifrenim stopama rasta. Pa jesmo, naravno. Znači, to je sigurno da je prošlogodišnje omogućavanje prijema novca preko PayPala uticalo na ovaj rast, tako da mi u narednom periodu očekujemo da će se ovi podaci dodatno povećati. Plus da dodam još što imamo i zakon o platnim uslugama i ukoliko se pojave neke domaće elektronskog novca koje takođe po zakonu o deviznom poslovanju mogu da obavljaju platni promet sa inostranstvom, možemo reći da ćemo imati pre svega neke, da kažemo, veće podatke i značajniji uticaj na razvoje trgovine.
Za Privrednu komoru Srbije, pošto ste vi ovde, kažemo, više puta bili na ovim konferencijama, kad bi ja vas sad pitao šta je po vama, ajde, vi ste pohvalili, zaista, ja mogu da pohvalim, da to stvarno ide u nekom pozitivnom pravcu, znači ovo sve, znači stvarno ne meljemo uzalud, ide to u nekom pravcu, vidim i regulatorno i tako dalje, opipljivo je, jel? Šta bi po vama bio najozbiljniji problem sada? Šta je to nešto najurgentnije što bi trebalo se rešiti? Da li je to zakonodavno, da li je to u implementaciji? Gde vi vidite trenutno neko usko grlo koje bi trebalo najurgentnije da se reši, kad je reč o ovom procesu elektronske trgovine? Dve stvari. Prva stvar koja bi omogućila svim privrednim subjektima da mogu da arhiviraju elektronska dokumenta, to je takozvano dugotrajno čuvanje elektronske dokumentacije. Samo u finansijskom sektoru bi ušteda bila više milionska na godišnjem nivou. Drugi je, znači kada omogućimo dugotrajno čuvanje elektronske dokumentacije, posle toga ide elektronska faktura plus dugotrajno čuvanje i te finansijske dokumentacije. Tu zaista ne bih smela ni da kažem kolike bi uštede bile, kako u velikim preduzećima prvenstveno, u finansijskom sektoru kompletnom, a o državnoj upravi i da ne govorimo. A da bi to moglo da se sprovede, potrebna su najmanje dva velika projekta na nivou državne uprave, a posle toga pustiti privredi, odnosno IT industriji, da pružaju te vrste usluga drugim privrednim subjektima. Šta po tim mislim, po tome mislim procesora, recimo, za elektronske fakture za mala i srednja preduzeća. Zašto mora bude procesor? Samo da objasnim šta nije jasno. Šta u principu može da ne bude jasno, a to je kada vi pošaljete fakturu elektronskim putem, mora da se obezbedi mehanizam koji garantuje da ste vi u određeno vreme poslali fakturu i da je onaj kome ste vi poslali tu fakturu primio. Znači, apsolutno mora da postoje tragovi i mora da se omogući taj mehanizam. To je ta takozvana poverljiva dostava koja će se razrešavati u Zakonu o elektronskom poslovanju. Dobro, gospodine Saviću, ako možete prokomentarišite. Naravno. Što se tiče sigurne dostave, ona će biti obuhvaćena u segmentu trusted servisa ili servisa od poverenja, gde ne radimo samo pitanje sigurne dostave, već i provere identiteta. I to, što se tiče našeg zakona o elektronskom poslovanju, u potpunosti će biti usklađen sa evropskom direktivom EIDAS. Imam jedno pitanje ovde koje će jednim delom dati odgovor na vaše pitanje kako ubrzati e-trgovinu u Srbiji. To je jedan biznis model koji je napravila digitalna transformacija koja je, naime, neke čudne stvari i pojave na tržištu, a to je da, recimo, jedna od najvećih taksi kompanija na svetu nema u svom vlasništvu ni jedno vozilo. Jedan najveći servis pružaoca usluga smeštaja nema ni jednu kuću i stan u svom vlasništvu. Isto tako, pružanje hotelskih usluga, najveći servis, jedan od koji ljudi najviše koriste i agencije na svetu, nema svoj hotel, a jedna od najvećih prodavnica na svetu nema ni jedan svoj proizvod, niti se bavi time. Govorim o, recimo, servisima koji su i kod nas dostupni, kao što je Cargo, na koji sam se registrovao isto nedavno, ili Taxify, gde možete i platnu karticu registrovati, ili, recimo, Uber, koji je doživio ekspanziju u poslednjih nekoliko godina, mislim, toliko traje, ali u poslednjih nekoliko meseci i na teritoriji Evrope, mislim na Airbnb i Booking. Tako da, ovde imam pre svega pitanje i ono što je meni svetla tačka kada govorimo o kvantnom razvoju e-poslovanja, pre svega za Mihajla, koji je svetlo negde na kraju tunela, a to je model koji je i Alibaba razvio, gde je integrisao sve proizvođače tih malih stvarčica koje su jako zanimljive kada ih gledate na portalima i poručuju širom sveta, sa svojom mrežom
i ugovorima sa poštanskim provajderima, da li vide sebe kao nekog Ali Dedu možda na našem tržištu, ili kao što je to AliExpress napravio i portal i integrisao sve proizvođače i pružaoce, ne samo iz Kine, već i šire, možda kao PS Express, to je jedno pitanje. A drugo pitanje je što se tiče cene. Ja kada poručim nešto iz Kine, mislim sa tog AliExpressa, u vrednosti od dolar, ja dobijem to zaista u toj vrednosti na kućnu adresu. Čak mislim da i taj PDV na 90 centi ne utiče mnogo ako ga obračunava kolega desno. Moje pitanje je, kada naša mala i srednja preduzeća izvoze nešto, naime, oni posluju u Srbiji, da postoje trgovina, govore i niz prodavnica koje ostvaruju neuporedivo veće promete i profite nego najluksuznije i najskuplje prodavnice u centru grada. Međutim, kada jedan naš proizvođač hoće nešto da izveze i da pošalje u inostranstvo, ispakuje to, onda delivery do Kine nije identičan kao kada ja poručujem iz Kine Srbiju. U Srbiju. Moje pitanje je, kakve su planovi najvećeg našeg operatora servisa poštanske usluge kada je to u pitanju? Svetlo na kraju tunela. Dugačka pitanje. Pa prvo bih krenuo ja malo o elektronskom poslovanju, jer to je interesantna tema. Koleginica iz Privredne komore je počela priču o tome i jedan mala slika koliko mi brzo i efikasno radimo, možda i mala kritika. Mi smo napravili prvo kvalifikovano sertifikaciono telo koje tad nije bilo kvalifikovano 2004. godine. Prvi smo servi i krenuli sa elektronskim sertifikatima i tada ljudi nisu ni znali čemu to služi. 2008. smo tek uspeli da postanemo, čini mi se, kvalifikovano sertifikaciono telo i tada smo već rekli da nam je potrebno i zakon o elektronskom dokumentu, sem zakon o elektronskom potpisu, i tada smo već kukali da nam treba i elektronska arhiva, jer nije dovoljno potpisivati dokumente, potrebno ih je i arhivirati. Dakle, i mi sad gledamo u budućnost i svesni smo da će i elektronska arhiva i e-fakture možda smanjiti obim pismonosnih pošiljaka, ali već sad imamo rešenje koje testiramo sa velikim korisnicima, pre svega sa NIS-om, koje zovemo e-pismo, pa evo nek bude i ovo promocija jedne nove usluge koju testiramo i zalažemo se da se što pre donese taj zakon koji će reći ko je taj kome možemo da verujemo, a pošta je spremna već sa svojim rešenjem, dakle, i da možemo da garantujemo da je taj poslao, a onaj primio elektronsku fakturu. Što se tiče Alibabe ili Alidede, treba zapravo sići na teren i pričati sa običnim malim ljudima. Recimo, jedan od naših najvećih korisnika su dve devojke koje su se setile da prave helanke i da ih boje umetničkim bojama. To su mala i srednja preduzeća, to su obični ljudi. Bili smo u Tutinu i Sjenici, to su ljudi koji prave sir i žele taj isti sir da izvezu negde u Evropu. Dakle, treba jednostavnim ljudskim jezikom pomoći ljudima objasniti koja je to procedura da oni mogu da izvezu. Mislim da je to velika pomoć malim i srednjim preduzećima i to je misija pošte i nas kao pružilaca univerzalne poštanske usluge, da budemo na svakoj tački naše zemlje. Naravno da će i budući portal njima omogućiti da reklamiraju svoje proizvode, ali već sad, evo, apelujem na pomoć i medija i danas konferenc centra i ministarstva i svih ostalih, da pokažemo kako je taj najjednostavniji izvoz stvarno jednostavan i da možda celu jednu konferenciju posvetimo tome, da objasnimo kako je moguće sad robu plasirati, pogotovo s ovim novim tehničkim rešenjama. Evo i Bojana, tu koleginica koja vodi to, može da objasni da ono što je proizvedeno u Srbiji ima oznaku Made in Srbija, sad tamo, ali tako, nema više carine. To je dodatno pojeftinjenje za proizvođače naše opreme. Ja bih, ako imamo internet, jer imamo, ne može, nešto van forme u Radisson Blu hotelu, trebali smo da imamo na ovom velikom ekranu, pa ajde da probamo ovako. Na danas.tv mi smo bili do sada neki pod meni, do pre neku godinu. Da ću ja internet.
treba. Ne, ne, nego treba mi internet na ovom računaru sa koga tamo ide. Oni su trebali to da izvuku, pa nisu, nešto su mi danas indisponirani prilično. Mi smo bili na sajtu danas.rs, međutim, mi smo nadrasli to poprilično višestruko. Danas.tv je portal na kome ne samo možete gledati TV Partizan, po tome je najpoznatiji, nego možete da gledate sve naše konferencije. Ovaj Radisson Blu je dobar iz jednog razloga što vrlo brzo omogućava da se svi ovi materijali postave jedan onako mećava internet koji ovde radi i mi bi trebali da sve ovo izlaganja, video snimke, prezentacije i tako dalje imamo na danas.tv u ovom meniju konferencija u roku ne dužem od sat ili sat i po, ali bez ikakve konverzije u HD-u i tako dalje. Tako da možete na danas.tv vidjeti sve vezano s ovu konferenciju, fotografije, video snimke, objave u medijima i tome slično. Video servis Info Biro će postaviti za televizije koje su krenula izborna kampanja, pa mnogo je teško naći kameru i tako dalje. Znači sve televizije će preuzimati materijale preko video servisa Info Biro kome ćemo mi obezbediti video materijal. Tako da ova konferencija će na taj način biti naknadno plasirana. Za 14 dana, dakle 31. marta, tržište životnog osiguranja i potencijal rasta u Srbiji, 162. konferencija danas konferenc centra. Što se mene tiče, 161. je gotova. Hvala vam puno.